Stevo, krenu se, kaži čao. Ćao. Šta radimo ovde i zašto smo došli? Da, došli smo... Ne znam, što smo došli? Došli smo sa zapada, da... Došli smo sa severa. Došli smo sa zapada, da... Da donesemo pare. Došli smo sa zapada, da uradimo jednu specijalnu reportažu koja će nas sve da priušti i razumiti. Donesemo pare. Tako ste, evo. Objasni široki narod i masama šta ćemo mi ovdje da radimo. Objasni ti. Ovdje smo na noćnom takmičenju, prosto čekaj da uključimo. Godine radili, tako ćemo i ove godine. Došlo je opet to vreme duše, kiša je sad, ali nema veze. Vrlo dobro, hvala na pitanju, vidite. Dobar dan. Ćao, čao. Do duše sad će... Do duše ove godine je kiša, tako da ono... Ja ovdje čekam, ništa nećeš čuti od muzike. Ja čekam moga kuma. Moj kum će doći za jedno 20 minuta. Inače, on se zove Stanišić. Njih bog griš koliko je bravo. Sad ćemo da vam snimati, vidite kolika je grupa išla u prodavnicu. Evo ovdje je zaljubljeni par. Ima ih iza još. Da? Iza nas su Žika, Terzin i Mahšite. I za kraj sam. Ispred nas su Lara i društvo. Bez Filipe! Ćao, Maši za YouTube! Ćao! Ja, moj kum još nije došao i sad sam rekao ko dođe moj kum. Pazi, ne padiš preko mosta. Evo, vozio sam preko mosta. Vozio sam preko mosta. Ja mi su to gremljivi na mosta. Ja sam rekao njima, ako mi dođe kum, ne pozdravim se sa njim prvi, mrtvi su svi od... Svi do reda. E, se sećate prošle godine kad je Žika poginuo ovdje? Sećate? Nemaju pojma, bla. Se sećate, Žiko, kad si na voz ovdje bio? E, se sećaš, Žiko, ispričaj onima koji te nisu gledali šta se desilo prošle godine na ovom krizu. E, baš to. Hoćeš snim? Izvoli. Daj mi malo, očešam sebe. Dobar dan, ovdje smo u Beloj crkvi. Ko što znate, ja sam ovdje izviđač, najnoviji, to je Toni. Najlepši, najpametniji, najbolji. Ima devojka. Zauzeta. Aj, devojka je odan pr tebe. I najbolji sam ovdje i svi možete mi... Iskočite ministra. To je, to je family friendly kanal. Ne, pa nisam ni mislio to da kažem, nego sam se zagrcao. Taj sam kažem, možete mi isključiti u DM da se poznamo, ali ništa ono. Ćao. Polupan Beograd i parada ponosa, prolena lica i depresivni pogledi stoje kao dekor gradskih autobusa. Ovdje đavo reklamira raj, uzrokno posljedično zemlje kraj. Param pam pam, param pam pam, param pam pam, param parčat, param pam pam, param pam pam, param pam pam, param parčat. Gdje je otiš? Gdje pobjegao je? Noć, potpuno pusta. Evo, Steva više ne može i on drnda lampu, tako Stevo, kaži čao. Čao. Kako si? Ti možeš tu našto da se osvetliš, nemaš blic. Ili blic? Da. I sad možeš te govoriti, mladi Dušan je radio. Mogu da žmurim i da pričam. Ja ti bateriju. Bateriju? Evo, kako da stavimo? Dobro. Aj, kasnije. Aj, nismo na prvu kontrolnu tačku, to je naša druga, od ovih mlađi ekip. Kasnije, i tako je nama. Mlađi, na primjer, mi smo preskočili jedno. S nimi Terzina, dođe da... Evo, Terzina da snimim. Terzina će nešto kaži. Ugasi lampu, bolje će se vidjeti. Da. Imenjače. Mi smo imali prvu tačku jednu više, tipa nama prva, njima je nijedna, nama druga, njima prva, nama treća, njima druga, nama četvrta, njima treća. Dobro je. 2 hours later. 2 hours later. 2000 years later. Ovaj ga objašnjava baš ono opširno. A šta sam opširno? Budući profesor. Nije ništa opširno, tako jasno. Ja ću to kaj. Levo mi. Levo!
Evo, zato što imamo pomoć. Ajde, s njimi se naći. Evo! S njimi se polako. Evo! Oj. Ja snimam kolačku. Treba još malo. Evo! E, ako nisi kod onih drveća, a ta drveća su... Evo ćete poznati po lampi. Ovako me nećemo. Zdravo svima, evo uši smo, ko zna gde, svima bolu... Svakome bolu noge. Svima bolu noge, da. Svima bolu noge. Svima bolu noge. Svima bolu noge. Svima bolu noge. Da. Stevina gramatika do... Te je mušila to, zašto? Evo bilo da znači mi rekli bolu da me noge idu. Kako rekla? Bola da me noge idu. Ja sam pao skroz, Željana, ti si kriv. Ti si kriv. Nisam ja kriv. Pogledajte, narode, ove radne cipele. Pogledajte ovo. Znači, mi smo, ovo je gore nego Lovačka šuma. Ovo je Lovačka šuma Night Edition. Tako će se zvati klip. Lovačka šuma Night Edition. Imate? Daj! Zategni čar. Vraćiš ti čvarpe kručku. Aj čekaj ćemo da... Žika, zategne perle. Žika, osta bez sebe. Ujeo, da ovog ne nadignem. Možda je sad, ne? Da ti da, sklonim dvog, da će se biti. Samo baš, da mu ja da ostane bez sebe. Ovo što sam nešao. Bitno je da su stavili mamutski bušeti. Nisu stavili, te bušetine su bile tu. Nego, obično kad ne nasjećali odpacije, mi prođemo bušetini, bukvalno... Eto! Treba bude šuma, je možda. Drži pogled. Znao sam. Evo, može. Liju pogled. Šta je ovo? Ti snimiš? O, snimu si još, ne? Čekamo Žiku. Žiku. Normalno! Ma imam najveći broj, gledaj. Ja inače nosim 42, ali koji je ovo broj? A ovo ti je plus 15. Ovo je 56. Gledajte Žika šta radi. Ako se pitate, zašto ću kad trčim izbog. Evo, gledajte sad kako je. Vidjeli ste kako gledam, mnogo već. Sad smo smanjili 15 brojeva. Sad sam opet u 40 dvojici. Nisi još. Ne vidimo Žika. Malo je mrak, probat ću da posvetim, kaži čao Stevo. Ćao. Malo je mrak, ne vidi se ništa, zašto je... Malo više. Malo više, da vidi se samo svetlo, a? Evo, mi smo na neki vinogradnik. Neći vinograd. Meni su mokre noge, koleno sam zajebo totalno, znači... Ne mogu da... Ne mogu da stojim na njega. Više osjeti blato nego čarapa. Vidiš, ako imam kesice na čarapama, na nogama, meni su kesice pune vode. Tako da... Tako da, ono... Hvala puno Stevo, eto, zahvalni smo ti do kraja života. I Željko, i to smo mi zajedno organizovali. I Željko, i Željko, Željko, Filip ti se zahvaljuje. A kodem? Možda si vam omogućio ovakvu specijalnu avanturu. Da. I drugi put, naravno, to tako kaže. To je sve što ćemo reći. E, namo je Laro, idi travo.